Gospodine Ješiću, šta su najnovije informacije u vezi sa dvoje odbornika koji su završili u bolnici nakon ovih svih događanja u Inđiji? Pa to je dokaz samo da je ne samo danas u Inđiji, nego da proteklih nekoliko godina od prvih lokalnih izbora koji su bili u Srbobranu, pa u Vrbasu, pa u Odžacima, pa dole u Srbiji, uveden je potpuno jedan drugi instrument. Umesto da imate političke programe i nadmećete se za birače, vi ste počeli silu da upotrebljavate, odnosno SNS koji je vinovnik svih incidenata. Upadanje ljudima u kući koje traje gotovo godinu dana odbornicima teritorije opštine Inđija, koji su sa liste Goran Ješić, Demokratska stranka, pretnje, otpuštenje sinova, dece, njih sa posla i tako dalje, je dovelo od toga da u toj poslednjem trenutku žena jedna koja je odbornica već treći mandat od mene na listi doživi gotovo srčani udar i da u trenutku kada je moj brat bio kod nje, inače na raznim starešinama mom bratu bila i ona ga je zvala na sastanak, kad su upali četiri momka u crnim nekim odelima u dvorište kod nje, žena iz plica skočio 200 i bila u predinfarktnom stanju i hitno prebačena u Kamenicu. Za drugog gospodina, on ima inače problem sa šećerom i on je prosto čovek koji nije ni želeo da potpisuje tu peticiju. Ja sam lično dao saglasnost, pošto fizički nisam bio tu. Nisam hteo da dozvolim da ljudi budu izloženi pritiscima koji su trajali svakodnevno, stavljani u džipove, vozani po Fruškoj gori itd. Dakle, to su odbornici sa liste Demokratska stranka Goran Ješić koji su potpisali. Ja sam se čuo sa ljudima sa odeljenja, pre svega sa direktorom bolnice, oni su sad u stabilnom stanju. Kad će izaći, to stvarno ne znam, ali to je strašno kada u politiku uvedete instrument prisile i sile i onda na kraju neko treba izgubi glavu. Kakvi su to bili pritisci i ko je pritiskao? Či postoje li ljudi sa imenom i prezimenom? Mi smo našli, nakon tog incidenta utvrđeno je, prvo ispred moje zgrade, ispred mog ulaza, 6 dana stoji parkirano vozilo sa 2 nepoznata čoveka u crnim modelima koji stoji ispred mog ulaza. Ste obavestili policiju? Naravno. Mi smo na kraju utvrdili koji je znamen automobila. Automobili su lokalne rent-a-car agencije. Te automobile, to je policija utvrdila, imamo zapisnik iz policije i je znamio taj lokalni i bivši SRS, danas SNS Vladimir Gak, kome nije ovo prvi incident. On je imao već incidenta nekoliko u izbornim kampanjama do sada i svaki put je dolazio plače kod mene u kabine da povučemo krivičnu prijavu zajedno s ocem, ali sad je to prevršilo svaku meru. On je znamio i policija utvrdila da je on znamio automobile. Ko su ti ljudi, to je dokaz na policiji. Kako ja da mogu da vam kažem ko su ljudi koji su upali u dvorište i kojih nema? Neke slike smo objavili na društvenim mrežama i dobili smo informaciju ko su ti neki ljudi, da su uglavnom iz Zemuna i da su sa Galenike i stare i nove Galenike. To sam dobio informacije o ljudi koji prepoznali su ih na tim slikama. A ko je još učestvovao? Učestvovao je kompletna lokalna vlast u Staroj Pazovi. Taj izvesni Radinović, predsednik opštine koji je džokej, koji je koordinator SNS za Srem, on je taj zajedno sa rukovodstvom koje sedi iz Stare Pazove i cele noći, danima službena vozila iz Stare Pazove idu po opštini Inđija, prete ljudima. Na kraju sam džokej se prema nekoliko iskaza pojavljivao da ubeđuje po znacima navoda odbornike sa moje liste da pređu na drugu stranu. S njim je bio i izvesni Čarli koji je tamo neki funkcioner u opštini Stara Pazova i oni su, a inače živi u Inđiji, neče nije iz Inđije, samo živi u Inđiji, su ubeđivali po znacima navoda te ljude već mesecima unazad. Mi smo imali informacije i na tim informacijama smo upozoravali. Ja sam na kraju upozorio Vučića da to može se desiti, desilo se najgore. Znači, ubeđivali ili pritiskali? Šta je situacija? Ako vam neko dolazi, ako vam dolazi neko noću u kuću, ako vam nudi pare, ako vam kaže da će biti otpušteno dete koje radi, koje nema veze s politikom, koje radi inače već 15 godina u elektrodistribuciji. Zato što elektrodistribuciju u Sremruma drži isto funkcionari Stare Paze koji je SNS. Ako vam kaže da će biti otpušteni iz posla, pošto radite u određenom javnom preduzeću, već 30 godina unazad. Ja ne znam da li je to ubeđivanje ili pritisak. Rekli ste da ste razgovarali sa gospodinom Vučićem u petak kad ste se vratili sa puta. Šta vam je on rekao? Jasno sam mu rekao, rekao sam da... Lično ste razgovarali to? Lično. Poslao sam poruku i predsednik vlade se javio u roku od 5 minuta. Rekao čemu je problem. Ja sam mu poruci napisao čemu je problem da se napade ljudi koji pripadnici nacionalnih manjina sa naše liste, da se vrše pritisci, da se ljudi žale. I ne žale se sad, nego žale se već nedeljama unazad. Da imamo situaciju koju imamo i da on, kao predsednik vlade najodgovorniji, treba da spreči tu situaciju, da neko bi izgubio glavu. Šta je rekao? Šta je rekao? Rekao je da će, to je bilo četvrtak uveče, pardon, četvrtak uveče jeste, da će u petak
do pola četiri da razreši taj problem, da mu javim da li se nešto promenilo. Ja sam rekao da se ništa nije promenilo i nismo se čuli posle toga. Jel mislite da bi, ovakve neke stvari mogle da se dešavaju i da Srpska napredna stranka, odnosno odbornici Srpske napredne stranke u Inđiji, u celu ovu stvar krenu bez podrške vrha stranke? Pa, ja ne verujem. Ja sam, kažem, jasno i glasno upozorio predsednika vlade. Imam i poruke, što je potpuno jasna stvar da on mora to da zna. Na kraju njegovi visoki funkcioneri, taj džoke koji ima teška krivična dela, Blic je pisao o njemu osuđivanje 6-7 puta za razne krađe, otimačine i tako dalje, koji je predsednik opštine. On je ujedno i koordinator za regionalni, za ceo čitav Srem u ime SNS. Ja ne verujem da je to mogao da radi bez ljudi koji mu daju saglasnost, to su neki operativci. Da li Aleksandar Vučić znao, ja potpuno sam ubeđen da nije, ali da li je struktura ispod njega znala i dala podršku, jeste. Šta mislite, šta je uticalo na to da SNS povuče svoj predlog za inicijativu? Pa jasno, izgubili su većinu. Oni ne mogu da naprave većinu, sem da kidnapuju, otmu ili ucene većinu odbornika Demokratske stranke. Demokratske stranci treba jedan za apsolutnu većinu, Srpskoj naprednoj stranci treba 16 za apsolutnu većinu u opštini Inđija. Oni su pritisli te ljude, rekao sam da smo mi znali da su neki potpisali pod pritiskom, da sam ja to imao informaciju, tim ljudima naravno nije padalo na pamet da glasaju za listu da smene predsednika opštine. Dakle, kada bi se ta sednica održala u smislu da dođu svi odbornici, vi mislite da... Ne mislim ja, pa to je tačno. Vi kad inicirate sednicu za smenu nekog, onda vi dovedete te ljude koji su glasali, stavite ih u skupštini i oni smene rukovodstvo, to nije sporno uopšte. Ali evo, oni su skupili 20, jel? Pa nisu skupili 20, došlo je dvoje na skupštinu samo. Pa dobro, da, oni kažu da nije došlo svih ljudi zbog toga što ih je Demokratska stranka kidnapovala i... Demokratska stranka je samo kidnapovala članove Demokratske stranke. Pa to je spektakularna stvar. Znači, mi smo samo kidnapovali članove svoje stranke, to je neverovatna stvar, a oni nisu kidnapovali nikog, nego su ljudi osjećajući kako nam nikad u životu nije bilo bolje i gledajući Vučića svaki dan na televiziji, dobrovoljno prešli ispred Demokratske stranke, iako su članovi Demokratske stranke i Građanskog saveza protekli 20 godina, dobro, a pripadnici nacionalnih manjina, dobrovoljno prešli baš u SNS, a nemoj da se igramo od cirkusa. Oni to kažu zbog toga što ste ostali sa odbornicima. To je, pa mi ćemo svaki put, pa svaki put ću sklonim ljudi. Ja nemam batinaše. Odnosno, ne ja, to nije moj problem, vodim intervju sa čovekom koji ne bavi se time. Ali ja nikad u životu, ja takvu politiku ne znam da vodim. Ja znam i da pobedim na izborima. Znam da nešto napravimo, otvorim radna mesta, dovedemo fabrike. Da imamo sportske klubove. Ja ne znam da se batinašima vodi politika. Ja to ne mogu da radim. Gde su bili odbornici Demokratske stranke, ostali? Mi smo imali sastanak sa odbornicima, sa Bojanom Pajtićem i Miroslavom Vasinom u pokrajinskom odboru Demokratske stranke. Tad smo zajednički odlučili, tako je. Imali smo dan pre toga u Inđiji, treba da bude sastanak u Inđiji, Bojan nije mogao, otišli smo u Novi Sad i tad smo zajednički na predlog da se sklonimo pritisak sa sebe, zajednički smo imali odluku da ostanemo u nekom objektu. Mi smo iznajmili Andrevlje i bili u Andrevlju tamo i tamo su provali odbornici to vreme. Vratili su se... Koliko odbornika? Su svi? Svi odbornici Demokratske stranke i svi odbornici SPS-a, samo što nisu ostali da spavaju, nisu želeli da spavaju, ali su isto veče kod dve devojke odbornice SPS-a upao predsednik opštine Stara Pazova i taj Čali i na vratima nudili pare. Znači to veče... Kako to znate? Pa zato što su mi rekao mi šef SPS-a. A njemu je rekla njegov odbornic. Ali i tu noć su vršeni pritisci na te odbornike koji su ostali dostupni tim batinašima i ljudima u Crnom koji se mole po Inđiju. Pa da, ali ste u izjavi Blicu rekli da kao nosilac liste na lokalnom izboru da ste porazgovarali sa njima i da su oni odustali od inicijative, shvatili da imaju zaštitu. Šta ste im rekli? Nisam išao kod nje, pričao sam sa ženom telefonom na kraju, tražila mog brata. Šta ste im rekli? Šta da kažem? Da ne treba se boja ničeg. Znači, mi ovdje imamo stalno izvrćenje teza. Imate odbornike koji su 12 godina ili 14 godina, već sad u stvari 15 punih godina, su odbornici Demokratske stranke. Proživjeli svašta. Pre toga bili odbornici Građanskog saveza Srbije. Pripadnici nacionalnih manjina, koji su naprosto jedanput promenili mišljenje. I onda kada ja moje odbornike sa moje liste pitam da li ste svesni šta ste uradili, da to ne znači da vam neće otpustiti dete, da ne znači da vam neće uraditi to i to, oni kažu potpuno si u pravu. Jeste ljudi, oni ne... Pa kako te vas, kako čekaju? To su moji prijatelji, dugogodišnji. Shvatite da se lista nikad u Inđiji nije zvala Boris Tadić.
Pa da, znam, gospodine Ježiću, ali a šta je pitanje? Vi ste sad to morali da rešavate, kažete da godinu ja nisam... traje neki pritisci, da je gospođi smenjen sin. Kada je to došlo do te tačke, naravno se su mešao. Znači, to su takvi pritisci. Ružica Hemun je, Hemuni nisu Srbi. Pribisalić Verica nije Srpkinja, nego Hrvatica. Iljena Tunić nije Srpkinja, nego Hrvatica. Odbornik iz Beške nije Srbi, nego Hrvat. Odbornik iz Slankamačka Vinograda je Slovak. Znači, na to su prvo udarili. Na Stjepana Dikovića, koji je Hrvat Slankaman. Koga su trpali u kola, vodili tamo i tražili mu da potpiše... Te ljudi sam ja čuvao 95. u njihovim kućima. Kada su ti isti bacali bombe u njihova dvorišta. Mi imamo poseban odnos, prosto ja nisam tu od juče. Što se tiče vašeg brata? Što se tiče mog brata. Moj brat je napadnut ispred mog ulaza. Ružica Hemun ga je zvala, ona mu je razni starešine i prijatelji porodični. U njenoj kući su, i to je izjava njenog muža, napali ga ta četvorica koji su sedeli ispred zgrade. Vladimir Kutić, to je bukvalno 20 metara od mog ulaza. Ti koji su sedeli ispred ulaza i ti koji su sedeli ispred njenog ulaza su napali mog brata. Sticam okolo sred bjela dana, pa u Inđiji naišli ljudi, stali, istrčali iz kola i nije došlo do većih incidenata. Onda je napravljen potpuni spin da je vlada napao nekog predsjednika opštinskog odbora iz Beočina, tog izvesnog Čačića iz Beočina na kraju i napad po pokrivenim kamerama postoji slika kako su napali vladu Inđije, na kraju postoje i kamere koje su snimile u tom objektu u Norcevu. Šta je bilo te večeri? Pa to moram pitati njega šta je bilo, ja nisam bio tamo, ja sam spavao u Inđiji. Znači, Vladimir Ješić živi u Kamenici. Kamenica je udaljena od Andrevlja 50 km. Povezuje predsjednika opštine Inđija u Andrevlje, bio sa ljudima iz Inđije, tamo je bilo 40-50 ljudi, bio Bojan Pajtić, bili su svi i tada se desio taj incident pola dva. A vlada već nije pola dva fizički bio tu. Imaju kamere, taj kamere nikad su uživo. Pa imaju tako, imate kamere, pa jasno je rečeno. Pa danas su mediji objavili da danas je, mislim, Demokratska stranka pustila snimke sa kamera bezbedonosnih ispred tog objekta. Postoje bob kamere. Kao što postoje na objektu, sticam okolnosti gde su ga napali ovi. Postoje kamere na Trade Unique centru gde ja stanujem, a gde se desi taj incident kada su ga napala ova četvorica. Spomenuli ste malo pre da je... gospodin Gak iznajmio vozilo ispod... Da, to je policijski zapisnik koji smo slikali u policiji zapisnik, pošto su svi privedeni. Pa svi su privedeni, bili u policiji u očevici događaja koji se desio tamo. Dok su se svi privodili, neko je slikao telefonom od ovih koji su sedeli tamo i pustio društvene mreže. To, prosto to pitate policiju kako je mogo da izađe odatle. Policija inđijska uradila fenomenalan posao. Za dva minuta su se stvorili, pokupili su sve svedoke, uskupili izjave naših vlasnika auta, vlasnika auta rekao koji je iznajmio auto i na kraju je samo taj izvesni Gak trebao kaže ko je vozio njegove automobila, to je cela priča. A onda se pojavila, sutradan beogradska policija koja je ponovo privela mog brata i tražila da ide na izvesni poligraf. On je rekao apsolutno jedino poligraf, samo neću pred vama, čekam advokata Beljanskog. Kad mi dođe moj advokat Beljanski iz Novog Sada, vi stavite poligraf i ja ću da pričam. To je stavljanje državnih institucija u potpuno jedan politički kontekst i nedopustio. Ja očekujem sledeći put da napravi SS policiju, SNS. Pa će se razlikuju policajci njihovi sa posebnim oznakama i idemo u potpuno fašističku diktaturu. Šta će se dešavati u buduće? Bez obzira na sve, oni uvek mogu da sruše lokalni parlament, ali ne vidim svrhu toga. Vučić im najavio izbore u decembru. A realno ne mogu biti lokalni u decembru i pokrajinski, ne mogu biti ni dalje ni od marta. Kome sad govori za 10 meseci, odnosno nije 10 meseci, 8 meseci, krene izborna kampanja i tako dalje. U čemu je sad problem da vi otimate vlast? Apsolutno jedna destrukcija koja vlada u ovom društvu se preselila na bahatost i želju za vlašću svakog pojedinca u ovoj zemlji, pa tako ćemo da otmemo i svaku mesnu zajednicu, otećemo i svako javno preduzeće, a to da ćemo nešto da uradimo, to nikog ne interesuje. Šta nas očekuje u kampanji? Pa na osnovu iskustva koje smo imali protekle 3 godine, očekuje nas ratno stanje. Potpuno ratno stanje. Ja sam bio koordinator izbora, šef izbornog štaba u ime Demokratske stranke u Odžaci. Ja sam vidio naoružane rulje, ljudi tamo. Imate izjave, dao sam javne izjave. Pozivao policiju da reaguje. U Vrbosu smo bili, u Vrbosu je bio takav sukob SPS-a i SNS-a u nekoliko sela da je bilo pitanje života i smrti. Znači, mi smo imali politiku, odnosno SNS-a imali politiku, takve instrumente sile. Da je to neverovatna stvar. Ako smo nečega bili ponosni, iako sam ja bio nešto ponosan na pre svega Borisa Tadića i na tu Demokratsku stranku, jeste da smo uveli najvažniju tekovinu, a to je mirna
promena vlasti i demokratske institucije u smislu demokratskih izbora. Mi to sad više nemamo. Mi više to nemamo. 25. april učestvujete li na mitingu? Naravno. Da ste me pitali pre mesec dana, rekao bi baš podržao bi potpuno inicijativu tog mitinga. Smo glasali demokratski, pa... Ali danas potpuno mi je jasno da mora što pre nešto Srbija se uradi. U ovom trenutku mi možemo se borimo tim institucijama koje imamo, a to je javni protest i društvene mreže i nekoliko malo slobodnih kanala medija. Što znači da ovaj jedan miting neće biti dovoljan, se planiraju? Ja očekujem pre svega da se intenzivira po unutrašnjosti Srbije događaj i da se već u septembru krene ozbiljnu izbornu kampanju. Gospodine Ješiću, hvala mnogo na razgovoru za izbornu. Hvala i vam.